Kogod prošao palilu Lomogojda na poklon dobio je kalendar za 2016. godinu. Naprednjaci iz ovog dela grada rešili su da obraduju sugrađane na dan kada se ispraća stara i dočekuje nova godina po julijanskom kalendaru. U ekspresnom roku podelili smo više od 200 kalendara našim palilucima. Da iskoristim priliku jeste da svim palilucima poželim i svim građanima Niša u 2016. godini. Pre svega, kada se najzad usvoji ovaj zakon za treće dete, da nas bude mnogo više, više od 2600 koliko je bilo u prošle godine, da nas ima bar duplo. Naprednjaci palilule obradovaće i mališane i socijalno ugroženih porodica, kao i one iz sigurne kuće.